Saći, ko je moj, da ću ti ja pivu, nemoj vino dira. Imam ja tamo pivu zaštekala. Nemoj vino dira. Ne Ha? Hoću da pijem vino sam s tobom. Neću samo s tobom, ne. Neću, sad mi se pije, hoću sad da pijem. Evo, sad hoću da pijem. Ajde, hoćeš mi ispoštovati sami da sutra pijemo vino? Neću samo da pijem s tobom. Da s tobom? Ne jedemo, nešto da pijemo samo. Neću ošto da jedem, hoću da pijem. Ajde, da ću ti pivo da piješ. Ne pijem ja pivo, ja sam gospodinica, pijem vino. Pa... Ako mogu da mi donesu neko vino, ja bih zamora čašu dve, flašu. Hoću da pijem. Dobro, nemoj sad vino dino. Sad mi se pije vino. Evo, ispoštuj me, nemoj sad pijem. Moj, nisi ti mene ispoštuo za mnoge stvari. Šta ti je sad sam jedno? Sam vam to rekao. Da smetla mi rekao, Aleksandar, da ti si gledao. Nisam kunim, jabo, kunim ti se, znači, čerkom koju ću imat. Nisam. Čerkom se kunim. Koju ću imat, a imat ću. Ako Bog da, znam da ću imat. Znači... S kim ćeš imaš? Ne znam s kim ću imat, s kim god da budem imao tu ljepoticu najljepšu na svijetu. Nisam, znači nisam, Maju, nisam, ali baš nisam. Daj mi pivo. Daću ti ono iz moje čaše. Ne, ne, oću. Ledeno je, dobro, daću ti, evo daću ti. Ajde, donesi. Ves? Ali što se onako, evo donijeću ti, što se ponadaš? Oću da pijem. Pićeš, nemoj biti džubre. Uuu, znaš ti kako se neđu. A nemoj biti džubre, ali nema sad razloga. Nije razloga koja da se čuva. Pa nema razloga. Donesi mi pivo. Donijeću ti p***a. Taki, zašto nisi poslao viski neki? Zato što si budala, još ćeš morati. Taki, zna da volim ja viski. Taki, nikad u životu. Taki, nikad u životu kapa alkohola popio čovjek nije. Zbog tog si ovakva. Tako je. I zato što si rekao da si izvorim kom... Pa nije inat, ali nisam radio ništa s njom da bi bilo inat. Očisu ti kvarne. Nisam oči kvarne. Očisu ti kvarne. Nisam. Nisam. Ostaćeš bez njih? Bez koga? Bez očisu. Evo iskopaj, evo sam ću boliti. Ti nemaš puno koliko me možeš prerezat. Kažeš nije? Nije inat, zato što ne postoji inat, nemam ništa s njom. Kako nam ništa kad na onom klipu samo što se nećeš popovati? Kakvom klipu? Tad sam joj... Jedna lažnost. Pogledao. Tad je... Tad djeca, ali tad nisam ništa nimao s tobom, ali to je bilo drugarski. Bilo mi je krivo. A tad sam išvađao. Šta je bilo s Aleksandrom? Možete ovo ložovčina, ne vidimo. A vi čuli ste se u krivo. Nije ćeš. Nemoj, ne. Uzeću, pomiri. Nije ćeš uzeti. Pomiri se. Nemoj, pa hoću s tobom sutra. Neću sutra da pijem, idite pisat. To sadno je. Hoću sutra s tobom da pijem. Nemoj raditi, ali vidiš šta radi. Još to besmaraš, ne mogu da te gledam očima. Jesam li ti šta dužno rekao? Još to bi volao mi padnova lampa na glavu i plafom, šta ti da ostane mojte. Mnogo mi je dosta, živoće, ne mogu da više. Joj. Ovo ćeš da završim. Hoću. Samo je prošlo vina. I dodam je ovo u svoj svet. U glavi. Ajde. I prvo zepam ako nije problem, donesite mi terapiju. Molim te, ajde pusti me, nemoj da mi ljubiš, imam karmi. Neću da... Molim te, pusti me, ću da ustanem, idemo emisiju, traje emisija. Evo traje emisija. Neću! Ne. Onda uzmi tu. Hoću, pusti me. Uzmi još. Nemoj na silu da me ljubiš, pusti me na me. Pa nemoj onda da me držiš tako. Nećeš uzeti ovo. Hoću, hoću, svega mi na svetu, pa vidjet ćeš, hoću. Hoću. To može mi se, uzet ću. Uzet ću, da. Baš mi se to pije. Ne radi tu, nema potrebe. Ko se zadnji smeje? Najslađe se. Ako sam se zakljuo, če je... Pa ti se kuneš i lažiš, ko pas. Ne zanim. Ko vam čirko? Kune su nešto što nema. Ajde bre. Ako misliš da lažem, nema ko ti. Važi. Da i tu od toga. Znači, nemoj. Hoću sutra s tobom. Meni se s tobom ne pije, hoću sad da pijem. Sutra piti neću. Razumeš? Hoću sa mnom. Neću, hoću sad da pijem. Ne deri se. Pusti me da pijem. Ne deri se. Jo, ne mogu da ga gledam, daj, ne mogu. Vrati mi mogu neći. Ne radi. Sad su otvorili prozor, hladnoće. Ili polomili kvaku. Živjeli, takve godine lomili. Ne radi. Šta lomili?
samo ne znam. O, kako, ne mogu, joj, što me guši, joj, znači, molim ti, izađi napolje sobe. A Zorice, brate, mili, pa ne mogu, nek me ostavi na miru, te. Šta je sad u radim, pravi scenu kuvije, što pravi sad. Pravi scenu ko uvijek, što pravi scenu, apsolutno ništa, apsolutno ništa. Neće da te pije? Da pijem hoću. Šta? Imam tu nešto da pijem, tu blizu. Ali Zorice, to treba sutra zajedno da popijemo. Ma neću da pijem, sad mi se pije. Sad se inati, zato što je Ivan rekao da se ja nju pogledu, apsolutno. Ma ne bitno to, ako je se pije, pusti neka pije. Pa nema šta vam, nešto vas i tnica sa to gluta. Rekao sam, evo daću ti pivo, vino, neka pije. Donesi mi cijelo pivo. Pa nema, napravit ćete problem. Donesi ti pivo. Ali zanima me više i da se napravi problem. Ne zanima me više ništa, ako hoće, evo, nek bude s nama, boli me kure. Nećeš to uzeti. Ajde, pivo mi donesi. Rekao sam ti da to ni... Imaš pivo kod mene, dobit ćeš čašću, neću ja boli. Donesi pivo. Kakve gluposti se... Ne, donesi mi pivo. Jedno pivo, cijela čast. Ne hoću sad ovo novo, novo hoću. Popio sam. Važi. Ima cijela čast. Pio, ajde. Cijela čaša. Neću, piću što ja hoću. I ja tebi. Bog. Bo i ja s tebi, kuni se u šta god hoću. Baš. Šta oko gluposti se svađa pio? Ne mogu da ga gledam očima, bre, čoveče, bre. Na trenutke mogu da ga gledam kad imam svoje... Nagone i ostale stvari, ne mogu da ih gledam nikog očima. A verujem.